Završeni uviđaj u Blagoju kod Mostara, gde se predveče u 17 sati dogodila tragedija kada se trogodišnji dečak HK iz ovog mesta utopio u reci Buni. Kako se sazna, niko nije video trenutak kada je dete upalo u reku. Tragedija se dogodila nedaleko od Tekije u bašti jednog ugostiteljskog objekta, gde je dečak bio sa majkom, bakom, te starim bratom i mlađim sestrom. Ceo dan smo imali veliku gužvu i baš tada bašta je bila skoro prazna, mi smo se svi raštrkali da raspremimo i očistimo baštu. Deca su se valjda igrala i trčkarala, u jednom trenutku je njegova majka počela vikati da ga nema. Svi smo počeli da ga tražimo, nema ćoška gde nismo zavirili, alarmirali smo komšije prolaznike, ali nikoga nije video. Više ne znam šta je sve bilo, znam da se celi Blagaj digao na noge da ga traži. Jedan komšija je ronio, stigli su momci s kajacima. Gluho bilo, ne dao Bog nikome, ispričali jedna od radnica restorana. Sinoć je rekla meštanka koja radi u suvenirnici, noge su joj se, kaže, ocekle od šoka. Niko nije slutio na najgore, sve smo se nadali naći će ga. Neko je javio da su ga našli skoro kilometar izvodno odavde, nešto ga je zaustavilo. Ispod Ćuprije na lokaciji Mejtev. 40 minuta su ga oživljavali, kroz suze ispričala ova meštanka.